Može i desna i lijeva. Buđenje u 11:30, ne u 2 sata. A kao da te ona blaga bol, ona... Pa tamo da pometam. Buđenje u 11:30, ne u 2 sata. Ove nedelje je to radila Viki. Denis, budi se u 11:30, ne u 11:30, ne u 2 sata. Ona je zvezda. A ja. Ja moram da se iselim. Ne, kažem, budeš izašla banka i ne dobiješ ovako orden zvezdu, moraš da se iseliš na ribu. Denise, cijela nedelja čistila sobu. E kad izađeš i dobiješ zvezdu... Ili jeste? Denise, cijela nedelja čistila sobu, ne znam šta priče. Evo, sve su tu, svi su sad. Ja bi jela Viki da to radi. Sve ko sam jela Viki da to radi. Ne čistila sve, ja da mi izražava. Drugi će ne nego što tu ima 90% bez obrata. I videla se čisti cijelu sobu. Ja sam ubio budžet. Ti razumiješ da ti otvaraš u bolesnika? Ja sam tako, je što je ovo? I, šta da bacim? Sve. Što da bacim? Što? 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 Šta je izgovorim? Šta je izgovorim? Da, znaš šta je izgovorim. Šta je izgovorim? Pitala sam je i cura je rekla da ne vrijedi ti objašnjavati. Alo! Ne vrijedi mi objašnjavati, da je to normalno. Ja normalno posle svega što je izgovoreno da se to desi. Pa reći čovjek da se dera starije 70 godina. Daj ti ispoštiti čovjeka da kažeš šta ga boli. Evo, reći. Desi, gospodine Limeni. Pa kažite sada. Pa sve me boli. Zato što izigravaju budale i majmune. Ja nisam teo da dajem komentare o njima. Izbegavam da ih ne vređam. Ali sad ću od sada morati da ih vređam. Jer oni mene svi vređaju. Kalimeni vas ja vređaju. Ne vređaju vas vi! Ne vređaju vas vi! Brak sranje. Da je zamišljati. Samo sekund. Ba ne može čovjek je star da se dere, bre nema snage čovjek. Šta je vam? Morate da ga ispoštujete. I šta? Neću, ba ne interesuje. Kao? Znaš kao? Pa šta? Ma ne interesuje me. Ma ne interesuje ni mene. Pa dobro. Ni mene ne interesuje. Pa ni mene ne interesuje. Eto, to je to. Pa dobro, ne interesuje me. Pojma, bar ne znam da li sam ja lud ili šta. Jesam u pravu? Pa ne, aj iznesi, ne znam o čemu se radi. Ne, ja pitam neko ko može da mi pomogne. Reci ono što si rekla meni, nije u pravu. Kažem, ja... Ušteni kažem. Ja ne... Slušajte! Ja to ne gledam kao slaganje stvari u tom smislu. Ja koliko znam, ona je rekla da ne razgovara sa njim i ne razgovara sa njim. Šta je on izgovorio sinoć, ja ne bi progovorila s njim ni jednu reč. Ja kažem, evo sad da čuju svi. Odem u izolaciju da uzmem bananu. Filip, posle svih reči, gde je rekao kako zamišlja Dalilu, ima kvarne misli. Znači, glede kao seksualni objekat. Gde je tražio svih ljudi da ustanu i komentarišu nju kao ličnost, da je napadaju i vrše prising na nju. Gde je tražio određene stvari da se komentarišu i gde mu ne prija to što ona nije rekla njemu šta odgovara njegovom egu. Znači, on zahteva od nje određene stvari. Ona kaže neće pričati s njim kao žena. Neće pričati s njim. Odmah do izolacije, spremala izolaciju i ona složila tamo posteljinu njegovu što je bilo. Je li to normalno? Naravno da ne. Je li to normalno? Čistila sam izolaciju. Je li to normalno? Čistila je izolaciju. Ma ne interesuje me. Čistila izolaciju. Ne interesuje me. Ne može. Ja sam čistila. Meni kada bi neko rekao da mi je brak sranje, znači misli na nju da je sranje, da je govno, da je kurac, da je pička, da je sve ostalo. Ja sa tom osobom da mu složim šta posteljinu, pomerim dušek, ne pada mi na pamet. I onda ona uzme ovdje i mene napada da sam ja lud. Neću, bole me kurac bre. Neka sam lud, evo. Neka sam ja lud svima vama i ne, to je to, brate. Ajde. Ne, nemoj da mi govori neko da sam u pravu, nego neću da me ona napada. Znači, ja kažem, ja razumem. Ajde, ona kad slaže, slaže, to tako ide. Ali ne možeš neke stvari tako uraditi. To je to, tačka. Ne interesuje. Ne možeš ili možeš? Ne mogu. Pa znaš šta, ona je čista pa je tela sve da očisti. Da, ne radi ideja ništa, šta radi? Ne, kažem, pa kažem šta ne možeš, to sam pitala. Dobro, očistila je zbog čefe da bude lepo i čisto. Da, o, ja znam da ona otišla da čisti i kad čisti da to će da bude sve po pesu zategnuto. Nemoj, molim te, mesure, molim te, nemoj bar ti samo da je očistila sve. Da. Nego sam ja njoj prokomentarisao i ona ovdje ide sa strane odno priča s drugima. Ne mogu, razumiješ, Džela, ne mogu da dobijam ta bolest na pitanje. Nije, nije, samo je bolest. Majke mi. Meni je bolest da ne razgovaram sa ljudima zato što je neko nešto izjavio. On nije nešto. Šta si ti se stani izjavio pa si je zajahao ovdje, odnosno ona tebe? Dobro. I? Ko je mene zajahao ovdje? A šta on govori, o šta je pričalo? Ajde, pa ne interesujem. Neću biti nisakim krajem, sad odlučujem gde nisaki
više neću. Ma boli me uvo, bre. Kraj. Mora da ide u ono izolaciju. Zavole me baš uvo, šta će ko da misli, va? Ma jebite se, svi re. Ajde bre, pali bre. E, ajmo sada, deco. Ajmo da vidimo zašto smo se sastali danas ovdje. Ajde, ko će da čisti kuhinju? Sad ću biti sama i zavolim. Ja glumim da sam rich bitch, a sam rich bitch. Ne kažem ima. Mima i cijele nedelje. Kako sam išla kroz život do sada. Bez igdje ikog i bez ičije pomoć. Šta sam ti ja... Ostavi me na miru. Neću, stani. Ostavi me na miru. Neću, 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 neću. Ostavi me na miru! Šta sam ti ja loše rekao? Ostavi me na miru! Ostavi me na miru! Ta tvoja pitanja neću da dobijam, razumiješ? Neću da dobijam. Ne odgovara ti što sam očišla izolaciju, složila jebeni jorgan i jastuk. Ti si lud. Da, ali što ti bi... Ti si lud. Kraj, ne... Nemam komunikaciju više s tobom. U sljedeće sedmice sam samo u budžetu. Ne jedemo više zajedno. Ne jedemo više zajedno. Ja neću da ludim ovdje. A vi mene nećete izluđivati. Ali što te ja izluđu... Ti me izluđuješ najviše! Ja! Ti! Dobro, ti. Ja ti samo komentarišem neke ti. Stvari i ti od toga napraviš ja, sve. Je, ta, evo, ja napravim. Hajde, izađu, molim te. Neću! Otvori mi vrata, oprala sam kosu, neću da se usmrdim. Ostavi me na miru. Meni ovo ne treba uopšte. Meni ljubomorisanje, ljubomorne scene ne trebaju. Jašeš se na stolu. Jašeš se na stolu kad ti je najteže, kao. Pjevaš, dođe jedna, odu dvije i ne znam nija šta. Ti meni nešto kažeš, ko je mene zajahao ovdje? Što je meni neko izjavio to što je izjavio, da li igra ili ne, mene zaboli uvo. Ja ima da pričam s kim ja hoću. Ali on, svesno... Ne zanima me što on radi. Uopšte me ne zanima što on radi. Ne razmišljam njegovom glavom, razumiješ? Ne zanima. Ti mene zajebavaš? Ne, ne zajebavam. Evo, sad ide nastup, lupanje i tako dalje. Pričam s tobom najnormalnije. Ne pričaš najnormalnije. Ne mogu da podnesem pritisak. Jel to pritisak s moje strane, jebote? Hajde, stani, molim te, vidi me. Ne znam šta, ja ne znam šta da... Razumem. Razumeš šta si juče izjavi? Razumem, ukoliko se... Kaže, ukoliko se ti ne odmakneš od mene... Jesi slušala? Slušala sam. Slušala sam sve. I? Evo, najiskrenije da ti kažem, ti si u pravu. Znači, ne treba da mu ona svađa. Stani seku, samo da evo da kažem, neću da se svađam i vi imate dovoljno problema, ne treba vam ja. Znači, iskreno, ti si u pravu. Kada on je i rekao... Čemu suzeva? Nemoj me zajebavat! Pa teško mu je, Dalila! Šta je teško? Pa teško mu je... Šta je teško? Šta sam uradila? Pa ko je rekao da si uradila? Šta sam uradila? Neću pritisak! Okej. Okej. Šta sam uradila, pitam! A šta sam rekao da si uradila? Šta sam rekao? Ili imam pravo da prokomentarišem jebeno nešto, pa ti bi meni rekla bilo šta? Bilo šta bi mi rekla! Jel ja nemam pravo da kažem nešto, bre jebote? Mene ovo izludi, vidiš, ja sam opet... Ali ko te krivi, ja te ne krivim. Ja ovo ne mogu da vjerujem. Ja mislim da on nije mislio u smislu kriva si što si to, nego što... Što dajem? Dobro, nije to davanje povoda. Ne povod kao što... Može pokušati se protumači u tom smislu, ali isto tako, sa druge strane mislim da ona nije na to... Ali čovjek mi se obrati, razumiješ, pitam koliko je sati, ja pitam kad ćeš usta da očistim ovo. Razumiješ, to su stvari koje ja moram da funkcionišem tako. Mislim da bi najprej da ti, sad u ovom momentu ti, jer ona kaže da Filip nije problem, ti moraš da rešiš da li je Filip problem ili nešto drugo problem. Da li je sad trenutno i ovih dana, juče, danas, da li je isključivo samo Filip problem? Ne. Okej. Okay. Između ostalog. Neću da, zato što, jo, ne mogu. Aj polako. Ne mogu. Bolje da ga kažeš kako ja god daje, najgore. Ne, ja znam da je navlači. Jel razumeš što ću ja ti kažem? On smatra da je izigran. I on će sve uraditi, ne bi li se komentarisala ta njegova tema. Kao što je rekao, ja da hoću, mi bi 3 nedelje bili u izolaciji. Ja da, šta? Što on smatra, on je znao i zna kako to ide napolje. Njemu je cilj, sad kada ona rekla da neće više da priča s njom, i on ustane i kaže, okej, nemoj da pričaš više sa mnom, jesi rekla jesam. I onda ustane i kaže,
ukoliko budeš nastavila da pričaš sa mnom, daješ mi razlog da te muvam, muvaću se i neću se odvajati od tebe i ne interesuje mi ništa. Jel razumeš? Sinoć! Sinoć je rekao to. Ne deri se na mene. Sto puta! Ne mogu se... Ne deri se više na mene! Nemo, ja ne znam da... Pa ja ne znam da li je slušao. Onda je rekao, onda je rekao. Jeste to rekao. Svaki put ćeš mi davati povod i namjerno gledaj smeje se. I on to radi da bi isprovocirao mene, a da bi izazvao iz nje komentar, da bi ona nastavila s njim da priča. Realna priča kaže, jeste da Filip misli da se, da se on tebi sviđa. Dobro, ima svako pravo ljudi da misli šta želi. Ja ne mogu da ne pričam s čovjekom kad me pita neke gluposti. On je mene sinoć zvao da priča, ja nisam htjela da ga pogledam. Razumiješ? Razumiješ? Razumem ja tebe, ali očigledno je da to njemu smeta. Ali opet, sa druge strane, ti si rešila da ne radiš ono što odgovara Dejanu, što odgovara Filipu, Irmi, Sandri Rešić, nego što odgovara isključivo tebi. Jel me razumeš? Da! Tako evo. Si rešila da radiš. Evo. On ima problem sa tim. Ne, evo, evo moj problem. Evo, sad i tebi kažem okay. I ti ćeš čuti, znači potvrdit ćeš za stolom. Kad budu klipovi, pitanja, da li je ona rekla 5 puta da neće da priča s njim, i počela da priča s njim, da li će oni komentarisati što, zašto i ostalo prelozi preko svega, gdje je rekao da je moj brak sranje, gdje mene ponižava i ono, aj ti mi reci da mi je brak sranje. Svi će komentarisati najnikad u životu. To je ono što mene, neću da niko u nju prst upere. Sinoć je meni rečeno isto tako. Ti se plašiš za sebe, ne plašiš se ti za sebe. Ne, moj Dalila, tako da pričaš. A evo ti ove što nas razvaja od prvog dana. Znaš šta bi ona voljela? Da ti budeš ona Dalila. Ona, voleli bi to mnogi, znaš, da mogu da ti komentarišu svoja dela i nedela. Ne, mumla, kad ti komentariše. A ne, mumla, ona mumla uvijek i... Izvini. Evo i tebi ove, što ti potvrđuje sve, eto. Šta je ona potvrdila? Evo, potvrđuje ona da si ti u pravu. Pa što ove, ne razumem? Pa eto, zato što on meni kaže, evo meni ove. Ja kažem, evo tebi ove što potvrđuje sve da si ti u pravu. Ne potvrđujem ja sve da je on u pravu, ne jedi govno, nego za ovo sad. Šta ti juče sve rekao? Šta mi je rekao? Ništa, dobro, ništa ne rekao. Ja ne znam, Bogom, ja ne znam više, jel vi razumijete da ja više ne znam šta se dešava u ovoj kući? Nema šta pohvalio te. Nema šta nije rekao, stani, ova isti Dejan. Nema šta joj nije rekao, tražio da ga zajaše, nemoj me zajebavati. A njegovo se uvijek čita kao inat. Njegovo se čita kao inat, tvoje se ne čita. A, moje stvarnost, a njegovo je sve inat. Ne, tvoje, njegovo se čita kao inat, a tvoje se ne čita. Njegove tajne večere su inat, jel? Kad je Stanija rekla da će ona da rasturi naš bak, da se ja njoj sviđam i da će ona mene da muvi posle svega? Pa, čemu pričam? Stanija nije rekla u životu. Zamisli da ustane osoba, sad. Evo Irma je tu. Evo, možeš da slušaš? Ne mogu da te slušaš, nervira me, tvoja faca me nervira. Ne mogu. Ne mogu ja. Nerviram. Tvoja faca me ta nervira. E, okej. Okay. Nervira znači, me. Ja, nervira me, tvoja priča me, tvoje sve me nervira. Dobro. Ja... Ne mogu! Hoću da budem sama! Budi. Ja ni jednu lošu nameru nisam imao, niti bilo šta, niti... A što ne probate da evo ovako... Sandra, ja sam umorna od ovih priča. Na par dana probate da sverite komunikaciju na minimum. Alo, ja sam imala duge veze prije njega gdje su mi bile ove situacije i ove situacije neću. Koja je ovo situacija? Da meni neko... Što si ti složila posteljinu? Kako posteljinu crnu stavila jorgan, lemura i jastuk? Da očistim dušek, da očistim ispod lake i sve što je popadalo. Šta je tu ružno? Jer šta je ružno? Bilo kakav razgovor nije pomogao. Ti prva kad zadeš čistiš svima. Ja sam za krevet. Ma kakav krevet i organ da je zalak i jastuk samo da skloniš da se može dušek da podigne. Neću bacat na pod pa ja nisam aljkavuša. A evo pričaš njim. Pa pita me koliko je sati, pitao me šta me pitao. Ja pitala kad će da ustane da sklonim to jer sam otišla da čistim izolaciju. I sad me momak pitao gdje da stavi posteljinu da mu se osuši. Da mu ne svrdi na zrak. Šta je tu ružno? Dalila, neću da se mešam. Šta? Neću da se mešam. Dobro, ja sam evo dala predlog Dejanu. Da, na primjer, naredne 2 dana sve komunikacija na minimum. Ma momak je ušao u opasa trip i to je to. Ja rekla, pošto očigledno razgovore ne pomažu. Ti prvi dana jesam, sprdala se, zezala se, pričala neke stvari koje sam i trebala i koje nisam možda. Razumiješ? Ne znam više šta sam pričala. Jel kapiraš? Dalila, nisi dobra. Nisam dobro! Pa nisi! Pa nisam! Nisam! I na to dođeš da mi izluđuješ još ti!
Nemoj mi biti podrška, nemoj mi biti ništa. Ostavi me samo da dišem. Hoćeš da odim iz realitija? Ne. To neću da radiš. Ja te pitam sad. Pa ne, evo ja odim. Nemoj da radiš. Ne, nećeš da radiš. Nećeš da radiš. Nemoj ljubim te. A što radiš to? Samo ne. Vidiš šta radim. Ajde, idem ja sa njim. Ti, Miljana, ostani tu. Vidiš ovo, Miljana? Vidi me, Dejane, ti me ne postižeš ništa. Slušaj me samo sekundu jednu. Vidi me. Aj minut, pa možeš da odeš ti i posle minut.